tekstove kao novinar, tako da meni to nije strana pozicija da imam urednika ovaj i dan danas. A dobro, sam te, ne bi više volio da imaš ženskog ili muškog urednika? Pa imam i, uglavnom imam ženske urednike, tu gde sarađujem, u Dnevniku, u Vremenu, ne znam, ovaj, u Nedeljniku je Veljko, tu gde povremeno pišem u nekim nedeljnicima i u Dnevniku, ovo biciklom kroz Vojvodinu, uglavnom su ženske. Dobro, i sad kada, evo, kroz muziku samo da prođemo, kada su neke teme u pitanju, ali evo, kroz ono što sam rekao za ovu muzičku numeru, jer ti deluje ponekad da mi, živeći u ovom vremenu, zaboravimo koliko je vremena prošlo od nekih stvari. Pa, na primjer, Marš za Poljuce može da deluje nekim ljudima kao siluete meni u ono vreme. Apsolutno, ja često i kada je politika u pitanju, bila neka priča kad su bila ove demonstracije oko izbora, kao zašto mladi ljudi se ne sećaju kako je to bilo 96. i 97. kad smo mi kao nešto izlazili na ulice. I onda je baš neko rekao, ali ljudi, njima je to kao nama 68. Znači, naša relacija ka 68. je bilo, što to je kao druga država, neko drugo vreme. I uvek treba pogledati šta se sve u istoriji desilo. Kad kaže nešto, ne znam, 2000-te, pa to je, znači, 24 godine, to je period između dva svetska rata. Mislim, prosto, mi ponekad ono zaboravljamo i mislimo da je to sve to, juče, danas, sutra. Subjektivni smo prema sobstvenoj istoriji. Jeste, prema sobstvenom percepciji vremena. I kada gledaš sada medije, Onomad u neko vreme, nacionalni kanali su se dičili time da i kad šušti njima je rating 13, na primer. Sad, daj Bože, da neko ima 13, a kad ima preko 13, pa to je velika stvar. Novine, one bar štampane, tu i tamo. I na kom štandu ponekad tek se nađe. Kada govoriš o mladim ljudima, šta je to, kako i na koji način moramo da komuniciramo i sa njima, a u prilog tome da želimo i politički da ih osvestimo i da ih nagnamo, što bi se reklo, da utiču na svoju budućnost. Pa da, ključ. Pa na različite kanale. Danas više nema to kao što si rekao, dva nacionalna kanala. Kad smo mi bili klinci, sad gledaš to RTS 1, 2, televiziju. Pa i posle onih 2000-itih su na... I posle je bilo par tih sa nacionalnom frekvencijom. Sada, znači, u kablovskoj mreži imate više stotina i stranih i domaćih. Na sve to imamo, jel tako, YouTube, Netflix, ove, da kažem, platforme za streaming. I količina sadržaja koja nama je danas dostupna je zastrašujuća, zaista. Izbunjujuća. Izbunjujuća. I moramo... Baš, kad sam vidio šta ste najavili kao teme na Instagramu u storiju, sam se malo pripremio danas da vidim šta se dešavalo ovo u Floridi, šta je bilo pre Floride vezano sa zabranom društvenih mreža. Zaista moramo sebe i svoju decu da treniramo kako da se suoče s tim. Ja ne mislim da su zabrane neko rešenje, kao što nisu ni kod cigareta, ni kod alkohola, nažalost, ni kod narkotika. Ja mislim da mlade ljude treba pripremiti za vaspitanjem, razgovorom, sobstvenim primjerom, za svet u koji će ući. Jer ako vi njemu kažete, e, ne smeš da gledaš TikTok, da gubiš vreme, i onda se okreneš i ti ideš na Instagram i vrtiš i Facebook, što je primjereno, da kažem, tvoje, baby boom ili već koje generacije X, e, onda ti ne daješ primjer, koji je tvoj autoritet da njoj kažeš ili njemu, nemoj da ideš na TikTok. Tako da ja mislim da je to najvažnije kako da neko ko uđe u svet, aha, kaže, dobro, sad imamo ovih 5 naslovnih, imamo ove društvene mreže, imamo ovih 100 kanala i ja ću odabrati to, iskoristit ću to vreme da posle da idem napolje u prirodu, da se šetam, da se nađem sa drugaricama, da za to vreme ne drndamo telefone, nego da pijemo kafu, gledamo se u oči i pričamo šta nam se dešava u životima. Mislim da je to ključno u svemu. Znači, misliš da ovaj zakon o tom, eto sad da ga povežemo, zakon u Floridi koji je rekao da za deci ispod 14 godina zabranjuje korišćenje društvenih mreža. A između 14 i 15 pod roditeljskom. Da, misli, kako će se, ja stvarno ne vidim, ne znam da li su oni uveli neke mehanizme kako je to moguće uopšte kontrolisati. Ja znam da na neke društvene mreže vi ne možete da se registrujete kad vas pitaju ono koje ste godište, ali slažu, pobog. Video sam pre Floride da je Utah to uvela i to mi je zanimljivo. Utah je poznata, ali tako, kao Američka savezna država, Salt Lake City, gde su mormoni, znači izrazito religiozni hrišćani. Tamo je, recimo, kada je bila ekonomska kriza, 2008. najmanji bio pad GDP-a, jer su oni protestanti, ustaju, rade, ne piju, ne kockaju se, znači imaju neki fokus. Sačuvali su taj neki protestantski moral.
I mislim da će kod njih to više uspeti, zato što oni verovatno, barem u većini, svoju decu vaspitaju tako. Mm. A sad, ako ti si svoju decu raspustio, ako ti gledaš neka svoja posla, deca su non stop na ovom i odjednom sad država dolazi, sad je država Florida i tu nešto uvodi neke regule. Ne, prosto ne vidim da je to moguće se desi. Ja, to smo naveli samo jer nekada, odnosno u bliskoj prošlosti kada su se desile onako strašne stvari ovde, onoma Dumaju, neke od ideja kako to regulisati, kako napraviti preventivu ili sprečiti, su bile i ideje te vrste. Zabraniti društvene mreže ili nekako sankcionisati određene društvene mreže. To je, ja mislim da je to jako teško danas izvodljivo. Bio sam pre 14 dana u Indiji, gde je zabranjen TikTok. Znači, ali nije zabranjen TikTok iz razloga što oni sad vode računa o, ne znam, vaspitanju ili moralu dece. Nije to bio motiv, nego je bio motiv što je to kineska aplikacija. I Indici, koji su veliki rival Kinezima tamo na azijskom tržištu, između ostalog su zabranili TikTok. A Kinezi veliki prijatelji njihovih neprijatelja. Tako je, a interesantno, recimo, Indici su baš u lošim odnosima s Kinom, a u sasvim dobrim sa Rusijom, znači ne žele da uvedu sankcije i tako dalje, i u okej odnosima i sa Evropskom unijom i sa SAD. Njihov razlog je bio, mi se plašimo, kao ovo što sad Amerikanci pričaju u Senatu, da Kinezi izlače gomilu podataka o našoj naciji, o našim mladima kroz tu društvenu mrežu. Još 300 aplikacija su zabranili, poskidali su sve CCTV kamere kineske proizvodnje, znači koje su postavljene recimo pre 10-15 godina. Kineske kamere, znači, gledaju su u strahu da te kamere šalju neke signale Kini. Znači, to je prosto tamo iz tog razloga. U nekom momentu je iz političkih razloga, ja mislim, i u Turskoj i u Iranu bio zabranjen i YouTube i ne znam da li Twitter ili šta, ali prosto u današnje vreme u zemljama nekog liberalno-demokratskog sveta evropskim, mislim da se to postiže samo nekom preventivom, vaspitanjem. Ili prosto regulacijom istih. Pa regulacijom onoga što je u domenu regulacije. Ja mislim da jeste u domenu regulacije to što je na nacionalnim frekvencijama, da se sad nešto ne prikazuje baš u 8 uveče i tako dalje. Sve ovo što je izvan toga je prosto stvar slobodnog izbora i znamo svi to zabranjeno voće, kakav efekat ima i koliko ono prosto kad nešto zabranite ljudi baš to žele. Tako da mislim da je teži put pred svima nama, a to je put vaspitanja novih generacija, razgovora s njima, provođenje vremena s njima, da oni kad sutradan sa, ne znam, 14 godina dođu susret sa svim ovim, imaju neki izgrađen stav i da ih, mislim, ja, naravno, svako ima svoje situaciju, način. Ja imam dve ćerke, jedna ima 20 godina, će imati, druga ima 17. I nikad im nismo branili nijedne društvene mreže. Mislim da obe imaju Instagram, Elena ima Facebook, Indija nema Facebook, obe imaju TikTok. I baš u nekoj, koliko ja uspijem da ispratim, a nisam sad nešto da ih tu stokujem, jako to nekako umereno i nepretarano intenzivno koriste, niti ih vidim da sad nešto vise na tome, zato što smo se trudili da kroz njihovo detinjstvo u tom nekom periodu od 5. do 12. koji je, po mom mišljenju, zaista formativni, im dajemo gomile druge alternativa, sadržaja prirode, vožnje bicikla, razgovora, gledanja serija na Netflixu, filmova, da onda one nisu bile prinuđene da samo sede same i gledaju. Mislim da je to najefikasniji način. I ne bavimo se samo regulacijom. Mislim da u svim ovim regulativama, regulative i regulativa, ponestaje nam. E sad, pitanje je da li tu možemo da krivimo decu, da li mi umemo da se samo regulišemo. Absolutno, pa polazimo od nas. Da. Malo bih se sad raširila bih na stvarnost, desilo se što se desilo i već 10 dana pratimo. Da, i duže. I mi kao odrasli, a i mediji koji utiču na javno mnjenje, nisam baš sigurna da su u toj samoregulativi pobedili. Pa, naravno, mislim, mediji kao mediji. Kako si ti vidio to izveštavanje? Pa, kada se dešavaju takve tragedije, medijima je to, oni su svesni da li štampani u smislu tiraža ili online sad u smislu klikova, svesni su da je to nešto što će biti jako interesantno, klikabilno i tako dalje. I onda videli smo da su neki mediji čak plasirali bukvalno 2-3 dana pred priznanje ove dvojice da je majka googlala, da je u majčinom telefonu nađeno da je googlala granični prelaz tamo Turnu Severin. Ja tačno sam odmah povezao
To je priča, ako sećate, ono Brian Walsh u Americi, da su njemu našli u telefonu, da je googlo kako, ne znam, se zloboditi leša i takve stvari. I o njima sad učinilo, policija je ovdje isti dan to demantovala. Znači, to je izmišljeno. Izmišljeno, ali se učinilo ono, wow, pa da, naravno, googlala je, ona je prošvercovala sa Rumunkama i tako dalje. To je prosto, takve stvari ne bi trebalo da se rade. Možda neka regulativa mogla da konačno se desi. I naravno sve onda što tu sledi, ali očekivati od medija da potpuno, mislim, ako ćemo se držati zakona do pravosnažne presude, i ova dvojica su nevini ljudi. Mislim, evo vidimo, jedan brat jednog od njih je umro u zatvoru i tu se sad razne stvari dešavaju. Znači, mnogi mediji su kažnjeni jer su objavljivali čak za saobraćajke nešto što nije pravosnažno presuđeno. Iako je očigledno da je neko lupio kolima i tako dalje. Znači, po zakonu, bukvalo ničeg ovo ne bi smelo da bude. Ali onda, naravno, se gleda kako i to zavisi od urednika, izdavača, uređivačke politike, svakog od medija, koliko će daleko ići u tome. I da, i onda obitelji, kako mi deci da objasnimo se drža neki pravila kad se mi kao celo društvo ne držimo pravila? To je meni jedan brzin klonišnog. Moraju deca da budu pametnija od društva. Da, da, da. Mislim, moraju. Nije to lako, ali svako prosto treba koliko može u svojoj porodici, u svom okruženju ili ovako kad priča, ja se nadam da je to što neko nas sluša, ako tri porodice ili tri roditelja učine tako da će to poboljšati društvo. Eto, i da nismo džabe sedeli. I sad bi još da proširim planetarno. Ne, zato što nekako mi je sve povezano. Možda je moj put čudan, ali meni se sve češće čini da slobode za koje smo se toliko borili, koje su u nekom trenutku očito prešle granicu koja se nama dopada, koja nam odgovara, s kojom umemo da se nosimo, su dovelo do toga da sad, kao da čitav svet hvata nalevo krug i vraća se na neka podešavanja koje se zovu tradicionalizam, koje se zovu desnica. To su nam sad pokazali ovi ponovo izbori u Slovačkoj i Poljskoj ovog vikenda. Vidimo što se dešava u Nemačkoj. I sad je pitanje od ta dva. Vidiš, i ti si sam pomenuo u Iranu, u tim državama koje su strogo ustrojene, da kao stvari bolje funkcionišu. I sad pitanje je, hoćemo li se pokajati jednog dana što smo napravili? Pa, znaš šta? Šta je sad od ta dva gore? Vidim, ne samo u tom smislu desničarski pokret, nego, mislim, pročitao sam nedavno u nekim školama, recimo, mislim, u Skandinaviji, da je rečeno da se vraćaju na pisanje, na sveske, da izbacuju laptope, jer misle da je za kognitivni razvoj dece važnije, jel tako? To je naučno dokaz. To. I mislim da je to neko vraćanje u te neke 70. i 80. u tom nekom smislu, u nekoj meri koja je moguća, naravno, u nekom momentu, svi će koristiti i svi sad ukucavamo u reminder nešto, a ne pišemo olovkom ili bar nemaju mene da gledaš, ja još uvijek olovkom. Ja volim da pišem ovo. Ja volim da pišem. Ne to što sam dobro, nego... Sinapse, naš mozak se naviklo na te sinapse. I to podržavam. E sad, taj tradicionalizam i to okretanje o kom govoriš, ono negde može biti dobro, negde može, recimo, ja često, kada reč o ženskim pravima, to često vidim kao problem. Žene su u jednom momentu se emancipovale, dobile pravo glasa, napredovale u tom smislu što se tiče zaposlenja, jednakih plata, rukovodećih pozicija, a onda je, barem u našoj zemlji, pre 30 godina neko rekao, a ne, sad se vraćamo pravoslavnim tradicionalnim vrednostima, sad ćete vi, ona da rađa, on da brani, i tako to sve što gledamo. I sad kao, ona kaže, ne, ja sam gledala Seksi grad 98. Ja hoću tako da živim. A on koji sluša ovo kaže, e, nećeš. I onda u nekom momentu braka ili veze se desi nasilje u porodici, ubistva, i nagledali smo se takvih situacija. To je jako triki. Mislim, muškarci su tu isto, da kažem, u teškom položaju, ugroženi su jer prosto, da, ne mogu da... A ne znamo u novom da plivamo. Tako je. Nestao je neki moral iz vremena socijalizma, neke regule. Ovo sad nije jasno. Znaš, s jedne strane ti konzumiraš medije i vidiš da je sve tako, i naravno da žena hoće da živi taj život, da ustane ujutru, kupi u Starbucksu kafu, ode na posao, namirisana, tamo se druži sa koleginicama, s kolegama, muškim, ženskim. Ili ako ništa drugo, da ima ista prava, istu platu. Pa da. Iste privilegije kao i muškarci. Tako je, i onda naravno dođe od toga da taj život je jako teško,
u mnogim slučajima poistovetiti kolegice, baš pitao sam za kucu ovog Napolje, kako je sladak, i onda je kolegica pokazala sliku dece i vsa i sve. Sigurno nije lako velike tako porodice sa mnogo dece uskladiti sa nekim poslom, naročito ženama. I onda su žene te koje se prozivaju, eto, mali je natalitet, vi se kasno udajete, vi, ne znam, imate samo po jedno dete. To je, naravno, individualno, svako tu nađe svoj put kako to da pomiri i da uradi, ali je to jako je to komplikovano i nije lako u ovom današnjem vremenu ni muškarcima ni ženama uklopiti se u to. Pre 40 godina se znalo, ono, radiš od 6 do 2, ne znam, majka je domaćica, nije, znaš, sve neki... Ante Marković plata u preduzeti, ko je imao sreće da radi u to vreme i da ima platu za vreme Ante Markovića, pa čak i onu solidnu platu, on je znao da u stvari bez neke preterane brige, ako ima neki normalan posao, živi kao... Kad si kod Ante Markovića, pisao sam baš za vreme, pre nekoliko godina, tekst, kako je izgledala 1990. To je zanimljiva godina, jer je to posljednja godina mira, posljednja godina stabilne valute Ante Markovića, plate su bile 1000 maraka i svega. A prva godina višestranačja i slobodne štampe. Znači, mi smo 90. već imali Vreme, Srpsku reč, NIN koji je bio slobodan, imali višestranačke izbore, stranke za koje smo mogli da glasamo, a još smo imali sve ove vrednosti starog sveta i pozitivne stvari iz novog sveta. 91. nestale su vrednosti starog sveta i vrednosti novog sveta su se izvitoperali i dobili smo rat i hiperinflaciju i sve. I prosto to mi koji smo dovoljno matori da se sećamo te 89. i 90. tu stvarno sa nekom nostalgijom možeš da gledaš, jer je ta godina 90. imala sve. I dobro iz starog sveta i dobro iz novog sveta. Nažalost, nije potrebalo duže od godine dana. U Beogradskom dramskom bila Kraj sveta u tri čine. Da. Ali bukvalno sva tri pozorišta, Zagrebačko, Hrvatsko, pozorište iz Ljubljane i Beogradsko, pričaju o raznim stvarima i negde apostrofirali ženska prava, ekologiju i tako dalje. Ono što hoću da te pitam, gde će tu biti mera i da li misliš, pošto znaš iz predstave obraćenje naciji. Kaže, sad me ništa ne boli, imam ekser u glavi, od kad imam ekser, ništa me ne boli. U jeku ovih velikih stvari, prelomnih situacija, svetskih ratova i mnogo gorih stvari, nego što su ljudska prava su uvek bi trebalo da budu tu. Svašta nešto se provuče, nešto se poništi. A sve u korist onoga, vidite, ovo je loše, ovo je dovelo do toga, skretanja misli na pogrešne... Kako misliš? Gde misliš da je kraj tome? Mi smo baš imali konferenciju koju smo radili sa Ministarstvom za ljudska i manjinska prava na dan kada je počeo rat u Ukrajini. I trebalo da bude u velikoj sali u Sivu, u Palati Srbija. I dolazi neko tamo iz protokola, kaže, jao, ne može, vanredna sednica, počeo rat u Ukrajini, sve. Ja sam, Bragica, poverenica, se uvek smeje kad to komentarišem. Ja sam rekao, ljudska prava ne mogu da čekaju. Naravno, to zaista mislim, a i nisam želao sad da sad čekamo, ne znam, kraj rata u Ukrajini, pošto, evo, ni danas konferencije. I mi smo samo preselili u neku manju salu, pošto su ovi bili u većoj, i održali tu konferenciju gde su bili svi pričali. Često se kod njaska, jao, nemoj sad o tome gori Hilandar, nemoj sad o tome, ne znam, na Kosovo je, ne znam, nije šta, nemoj sad o tome, ovo je u ratu Gazi. Neke stvari, prosto mi moramo da živimo. Mi moramo da živimo, da uređujemo svoj život, svoje društvo, mi moramo da uređujemo ekonomiju, da uređujemo neku bar bazična ljudska prava, medijska prava. Ja prosto ne pristajem na to da se stalno neke stvari drže pod holdom zato što se dešava nešto na Kosovu ili u Gazi. Ima neki ekser. Ili u Ukrajini. Da, ne, prosto, okej. Ja razumem da je nekim ljudima možda nešto mnogo bitnije od ljudskih prava ili od slobode govora, od nečega. Meni je to zaista podjednako bitno kao i sve ovo ostalo. A gde je mera između savremenosti i tradicionalizma u tvom sistemu? Pa, svako... Jer jedni i drugi krive jedni druge. Ne, svako treba da nađe u svom životu svoju meru kojom neće ugroziti ostale. Znači, ja... To je ono osnovni postulat i onda je okej. Apsolutno. Ja i u onome što kačim na društvene mreže svoje i kako se ponašam u prijatnom životu i prema porodici i prema prijateljima, ja se trudim da nalazim tu neku meru tih nekih vrednosti od pre i tradicije i da se neki praznici poštuju i kod nas u porodici se slave dva Uskrsa, dva Božića i sve to da prosto deca tako odrastaju.
A opet svi budemo, naravno, u svakom momentu digitalno opismenjeni, osvešćeni, konektovani, da bukiramo online šta treba, da reagujemo, da aplikacijom plaćamo. Neki moji prijatelji se smeju kad ja telefonom plaćam umesto sa kešom i karticom. Ali ja mislim da je to svrha tehnologije, da mi nešto uradimo lakše i onda sedemo da pijemo kafu i gledamo se oči, a ne sad nešto da tu pola sata traje. Mogu da vratim samo nešto pa ćeš ti ozbiljnim stvarima. Da te vratim malo u pređašnji biznis. Već kad piješ kafu i gledaš se s nekim oči, znam da voliš da se nasmeješ na situacije koje se dešavaju i u showbiz sferi. A nekim ljudima to nije smešno. Neki ovaj, ali o jadu su se zabavili. Kako ti izgleda sad ovo? Eto. Kao da pijemo kafu. Yes. Jer je toliko prisutno u medijima. Ali to nije samo do medija, to je i do doktera. Govoriš o ova dva slučaja. Haris, Melina, Dragana, ovo, odjednom, pored svih ovih stari, dva estradna. Da. Pa ja, kada me, pošto naravno to je nešto, mi dalje između ostalih novine iznajemo i novine tog žanra, znači tabloide, i proteklih 30 godina, kad god me neko od ljudi sa javne scene pitao za savjet, šta da radim, kako da postupim, sve to, u svakom slučaju ne bi savjetovao, ukoliko se dvoje razvedu ili raziđu, da, kao evo u slučaju recimo Harisa i Meline, jedan od njih je bukvalno svaki dan u medijima i daje intervjue i iznosi najsitnije detalje o krivici drugog, o intimi, jer to prosto, osim medijima za tiraž i kliktanje, ne služi nikome. Ni njima, ni njihove deci, ni atmosferi, i to je prosto tako. U ovom drugom slučaju, Dragan i Tonje, mislim da nije bilo baš tako. Mislim da je bilo nešto umerenije, ali je zanimljivo da su oba slučaja oni koji su javne ličnosti od početka i koji su pevači ovde, da su te prevarene ili ostavljene strane. A ne ovi koji su postali poznati udajom i ženitbom za njih. To je zanimljivo. Ali nije tako retko. Nije retko, da. Ja se vodim onom iz onog vremena, i to ne znam koje, kad pozoveš medije na svadbu, oni ti dođu i na sahranu. I na razvod, i na sahranu, i na sve. To je svako, i pričali smo već o tome, svako je u dobroj meri gospodar mere svog pojavljivanja. Naravno, nekad te paparaci proganjaju, nekad si toliko slavan da i ako nijedan intervju ne daš, oni će te juriti, ne znam nija šta, da li paparaco lov na televiziji ili paparaci novinski, ali ako ti rešiš, imali smo i te brojne druge, evo sad razvode, mogu sad setim baš neki tvoj kolega, koleginica glumaca koji su rekli, to mi smo se tako dogovorili, nećemo, i već smo i zabojali, ne mogu sad ni da setim o kome reč, o nekom je bilo reč. I nema, ali kad ti daješ svaki dan materijala, i kad ti, to je bukvalno onda, mislim... Da se ti u pitanju i da bude neka vest o tebi. Da li bi, ja se sećam... Ja sam posljednji koji treba da se ljuti, to sam uvijek rekao, a bilo je raznih vesti o meni i izjava i tako dalje, i ovaj, aj posljednji koji bi trebao da bude neiskusan u tome koji bi... Ja se sećam sa Madonna iz onog prelog situacije, ona velika zvezda postaje i odjednom izlazete gole fotografije i samo se sećam njene reakcije, da to sam ja uradila sam u tom delu života i to stavila po strani. Da, da. Ono, boli glava 5 dana i posle prođe. Jeste. Mislim, prosto često sad i u nekom političkim miljejima se pojavili neki audio snimci razgovora nekih funkcionera i onda kao bilo priča, ukraden mu je telefon. I sad mi se odmah nasmijemo zašto znamo da je to fora pevačica kad žele da plasiraju neke svoje fotografije. Eto, baš su i ukrali telefon i te fotografije su bile u telefonu, tako da... Svega smo se nagledali, tako da nismo baš sloji da poverujemo. I samo da vratimo još jedno vreme, Onomad, najpopularnije zvezde su na naslovnim stranama ipak pevači, tako da su daleko popularni političari. Do kada misliš da će ta popularnost trajati? Ne mogu ja da kažem da su sad političari popularni. Pa kako, evo mi znamo po programu, ako nemamo nešto, neki ekser da zaboli glava, taj rejting ostane na... Evo, danas je sahrana Slađana Miloševića. Da, nema nigde. Baš je dosta vremena protek. Ja mislim da su čekali i za nju i za ovu aleju zaslužnih građana. Ona je na, kako se zove? Za nju i za ovoga Tomu Peternika, ja mislim. Ali da te pitam, evo sad ti kao neko ko bi možda mogao da kažeš nešto o tome.
Je li bilo, je li mogla da se pronađe neke ideje i opravdanja da i Slađana nađe mesto? Naravno da jest. I ona i Toma Petrnika. Ne bi sad pominjao ko sve, za koga se sve našlo mesto. Nema potrebe, nećemo da budemo na to. Ti ljudi su isto verovatno zaslužni ili u nekoj meri zaslužni, ali ako su mnogi ti dobili mesto, mislim da su i njih dvoje svako na svoj način zadužili prosto ovu kulturu, ovu zemlju i sve to, ali slušao sam neki dan, neko je govorio o nekom jutarnjem programu, treba da postoji stvarno jedna nezavisna komisija u kojoj će sedeti neke mudre glave, neki senat koji je nevezan od svih stranaka, politika, promjena vlasti i koji će prosto imati kao neka Srpska akademija nauke i umetnosti tu vrstu kredibiliteta, kaže da ovaj može, ovaj ne može ili nema dovoljno razloga, tako da ja... Ili da se napravi još neko mesto koje ne mora da se zove tako, ali koje može da bude posvećeno onima koje smo volili, koje volimo, koji su nas zadužili. Tako je, tako i prosto da način na koji se opraštamo od njih, bio sam na putovanju pa sam se uključio online da iskomentarišem to i pogledao sam zapravo, zaboravim, pogledao sam moju Slađaninu prepisku na Messengeru, gostovala je u nekoj konferenciji našoj kada je bilo 35 godina od pesme za milion godina, onog jugoslovenskog Live Aid projekta gdje su bili svi, jel tako da. I baš ona, tu mi je rekla, ne volim da govorim na konferencijama, nije ona bila nešto ekstrovertna u ovoj svojoj zadnjoj fazi života, baš nije volila, ja mislim, ni u emisije da dolazim. Dolazila, kod nas je bila 2-3 puta, sigurno. Mi smo imali jednu dobru komunikaciju sa njom. Pa verovatno je to zavisilo od toga. I od nekog poverenja koje ima, i onda je došla na tu našu konferenciju i bila je presrećna, odlični su bili ostali sagovornici. I prosto, to su neki ljudi koji su stvarno deo neke naše pop kulturne istorije, pa istorije naših života i treba na neki pristojan način da ih se... Ja bih postavio pitanje samo sad već, pošto Slađane nema, sad možemo da se kvalifikujemo kao ljudi koji su voleli više, manje i tako dalje. Baby Doll je još uvijek tu, ne znamo gde je. I ne znamo da li država uopšte posvećuje pažnju jednoj umetnici njenog ranga, bez obzira šta ko. Kako misliš, ne znaš gde je? Pa ne, ne, pa dobro, nisam čuo da sad ima neka da su je pozvali negde da je nešto, da nešto sa njom... Da dobije neku nagradu. Pa ne, nagradu neku penziju nacionalnu i tako dalje, zašto ne? Je, naravno. Ako neko ko ode na olimpijske igre dobije nacionalnu penziju, on je predstavio Jugoslaviju na Jugu. Mislim, drugi je žanr, možda će Olivera Katarina kao velika umetnica... No, evo, ja sam bukvalno, kad god se te nacionalne penzije treba da se odrede, ja dobijem 30 poruka, e, jel možeš da, ne znam nešta. I sad, evo, da pojasnim ponovo ljudima, da bi neko dobio nacionalnu penziju, treba da bude predložen od strane referentnog strukovnog udruženja. Ako je to glumac, reditelj, pevač, ako je pripadnik umetnika, pripadnik neke nacionalne manjine, treba da ga predloži Nacionalni savet, recimo u Kovačici ima Slovakija, Nemeček, graditelj violina i njega je mora da predloži Nacionalni savet Slovaka. Znači, postoji neka procedura pre nego što to stigne na sto Ministarstva kulture. Prosto da ljudi znaju i ja sam nekim ljudima baš pomagao prosto da prođu taj zvanični deo, jer oni dođu, e, kao ja sam zaslužan, ja sam imao 100 koncerata, 500 ploča. Rekao, nažalost, procedura je takva da je to džabe ako te ne predloži tvoje strukovno udruženje. Da. E, ajmo onda na... Njega ne treba niko da predlože. On sa svakim danom ima neka... Ko se sam izbori. Novak Đoković. Najstariji. Najstariji, najmlađi, najvoljeniji i najuspešniji. Da, ne, pogledao sam baš listu, jel tako, sad svi su 20-godišnjaci u prvih 5, 6, 10, koliko, znači on je jedini, sad Novak koji nam je uvijek bio neki sinonim za mladost, da on kao eto mlad, on je sad neki, ono, doajen i matorac po znacima navoda među svima njima, ali samo je to znak, znači ako su drugi i treći, imaju 20, 22 godine, a on sa 36 se i dalje potpuno suvereno drži i fizički i psihički u svemu tome. To stvarno govori da je sazdan od posebnog materijala. A raskid sa Ivaniševićem i ideja da možda gospodin Zimonjić bude u okviru njegovog tima, a inače percepcija Bogdana Obradovića, da u stvari njemu treba sad jedna solidna ekipa u smislu atmosfere, u smislu pripadnosti, u smislu društva, u smislu emocije od pre, da bi nekako nadopunilo taj možda manjak
manjak ambicije. On je ipak postigao sve što je mogao da postigne. Apsolutno. Pa kod sportista mi često njih gledamo kao neke mašine i dole koje pobeđuju, ispunjavaju nas veseljem, naše snove, naš nacionalni ponos. A to su neki živi ljudi koji zavise od toga da li je dobar sa ženom ove nedelje, tako? Da li su mu dobro deca? Da li je bio u onom vrtlogu oko vakcine? Mislim, to su sve neke vrlo, da kažemo, subjektivne stvari koje na njih utiču i ukoliko, a i to što si rekao, ako si negde u životu kao nema više šta, nisi ispunio. Znači, teško je naći motivaciju koliko god da ti je Srđan Đoković bio otac i da te našpanovo od malih dana da ideš samo napred, napred, napred. Kad se nasmeješ tako. Srđan je moj prijatelj, neće se da ljutiti, pošto prosto on je stvarno jedan od glavnih arhitekata ovoga Noleta Đokovića, što je takav kakav jeste. I sigurno nije bilo lako, ni njemu kao ocu, ni njemu kao sinu da prođu kroz sve to. Ali kada ispuniš sve to, prosto treba naći, ti si ono, Kate Middleton ti je, mislim, nema ko nije, bukvalno svuda si bio u Americi, pobeđivao Australiju, u Australiji nakon što su te ono tamo proterivali, hapsili. Znači, to su stvari. Nakon što jedan deo domaće javnosti je bio vrlo loš prema tebi i tako dalje, a on uvek sa najboljim stavom nekako predstavlja. Jeste, i on je stvarno neko... Da pitam jednu stvar, što je jako bitno. Mislim, sa lošim iskustvima svih onih koji su nekako bili opšte voljeni od ove nacije. Često u nekim svakodnevnim razgovorima kažu neki koji se šale, koji misle ozbiljno, koji poluozbiljno misle, Novaka za predsednika. Sva ta ljubav i njegov stav, njegova nacionalna svest o tome odakle, šta je i ko je, u ideji da posle tenisa možda se angažuje. Ne znamo. Posao predsednika... Od toga se niko tih glumaca, sportista, toga leba kvalitetnog najao, ali to je razmišljeno. Uglavnom im se pretvorio, ono, više manje život upakao i, ne znam, osim, ne znam, Ronaldu Reaganu, koji je bio osrednji glumac, pa je postao dva mandata predsednik SAD. Pa, da biste bili predsednik, nije dovoljno samo da budete voljeni, ne znam, izglasani na izborima. Sto tu nekih stvari ima koje danas politika podrazumeva i nisam ja baš siguran da Novak sebe vidi sa 45 godina u nekim sportskim halama gde mu neko sad tu nešto kliče ili ne kliče, tako da... Nije uče da pokuša. Ali do tada će moći da dođe taksijem. Šta? Ovim što leti. Do tada će moći da dođe tako, ne znam, moći da i ranije dođe 27. koliko smo čuli tako. I ti ćeš moći da dođeš na posao ovde, da preskočimo ove kružbe u saobraćaju. Linija Krnječa Beograd. Znači se zoveš ga na peti sprat, spavaća soba. Tako je, tako, direktno. Nego, ajde mi da se vratimo ovome što, kažemo, i pričali smo o tome. Izvoli. Šta? Ne, htio sam samo da povežem. Pričali smo da ovde da su nekako slobode u Evropi bile onolike, nekako se ta desnica vraća na ono. Ali ja razmišljam u prilog tome, sve da nečega nema, ta egzotika je vrlo primamljiva. Kao i u zabranama. Ali evo u Turskoj, na ovim lokalnim izborima, i u Istanbulu, i u Ankari, pobedila opozicija. I to sekularna opozicija koja je protiv islamizma, koja je... Apsolutno, govorimo svi u prilog tome da je u Evropi svuda po svetu taj islam kao tako, kao i vera i kao uređenje, vrlo popol, vrlo primamljiv, vrlo ga ima i onda u jednoj zemlji koja bi trebalo to nekako da kvalifikuje, desi se. Kao i u životu, ako jedete šnenokle 7 dana zaredom koje su jako fine, popeće se šnenokle na glavu. Znači njima je dosta toga. Oni ljudi malo oće. Oni su iz zemlje gde je Kemal Atatürk prvi ukinuo feređe i fesove i rekao, a sad svi cilindre i, ne znam, civilnu garderobu i republika smo, nismo više Otomansko carstvo. Znači, ljudima je toga dosta, ljudi malo, naravno, ljudi iz urbanih sredina. Što se izvini, direktno kosi na moju ogromnu žalost sa svim što mi zagovaramo, da svako mora da povede red u svojoj kući. Istorija, nažalost, nedvosmisleno pokazuje da je dovoljno da se desi jedan čovjek 300 godina, koji ima petlje da promeni stvari i da su posledice... Apsolutno, evo, Singapur je primer, u Singapuru žive nacije koje su iz susedstva, Malajci, ne znam, Kinezi, ovo ono, gde, da se najblaže izrazim, nije tako
čisto i uređeno sve. U Singapuru jedan lider je napravio državu gde ono baci žvaku, $1000 kazna, gde sve funkcioniše, znači čak je i tamo moguće. A nisu protestanti, kažu ljudi, e, to je zato u Skandinaviji, ne znam, Islandu, Holandiji, jer su protestantska vera ili u Juti, ovoj pomenutoj Americi, oni su za rad i to. Ne, evo, ovi nisu protestanti, pa su opet napravili takvu državu. Znači, upravo to, dođe Ataturk u razvaljeno Otomansko carstvo, odbrani se od Grka koji su ušli maltene ono do pola Anadolije, počisti ih, napravi državu koja je danas jedna od vodećih sila, bez obzira i na islamizam i na Erdogane, vamo tamo, nikad ni Erdogan... Obzirom na to, se jedno. S obzirom na to, ali nikad ni Erdogan nije ugrozio. Evo, kako se on čovjek ponašao posle ovih izbora? Rekao je, mi smo izgubili, mi ćemo preispitati gde smo i grešili i zašto smo dobili, nije... Da, bila te jedna jako... Super rečenica, tako što je super. Bila je jedna sjajna rečenica. Analizirat ćemo i napravit ćemo pouku iz ovoga zašto smo dobili... On je već bi izgubio Istanbul i posle toga dobio izbore na nacionalnom nivou. Isto Orban, baš sam pričao ovih dana. Orban isto bi izgubio Budimpeštu i posle toga dobio Mađarsku. Apropo naših izbora i Beograda. I vlast i opozicija misli... Vlast misli, ako izgubi Beograd, pašće nebo, sve otišlo dođe. Ovo sve će kao kula od karata popadati od Horgoša do Dragaša. Je li to zato što oni imaju Istanbul i Ankaru, a mi samo Beograd? Izvinjam se na Osađanima. Odmah sam ti rekao. A opozicija misli, sad ako se dočepamo Beograda, razumeš, sve će isto tako da pade. Ja mislim, možda je to tako u Srbiji, ali ja mislim da je to bilo tako u revolucijama. Tako, i ko se desilo, što se desilo, kao dokaz da nije tako. Tako je, kad su bili Drago Mašin i kralja Aleksandra, ja sam siguran da su ovi u Prijepolju, ne znam, i Požarevcu, dan pre toga vikali živela kraljica Draga. Kako su ih bacili iz Bodene sa balkona, rekli su bravo, nek su ih i bacili. Isto 5. oktobar. Kako je u Beogradu pao Milošević, tako su po celoj Srbiji. Pre toga, tamo je SPS bio na vlasti. Ubistvo Đinđića. Znači, ubistvo Đinđića isto. Znači, ovde, ja mislim da je to tako u revolucijama, ako bi nekim normalnim, legitimnim izborima neko došao na vlast tu i tamo, to ne bi trebalo da znači sad. I kada ćemo mi naučiti da je vlast smenjiva i da je to sad nečeo? Pa, to je, eto. A je li bi nama, Srbima, pomogla smrtna kazna da se nešto sredi? To ja mislim... Obzirom da ne zagovoriš ni zabranu interneta, sumnjam. Ne, ne, ja sam protiv smrtne kazne, upravo mislim da je predsednik naveo baš taj argument sad kad je to bilo, iako rekao da će on to da predloži, ali kao članica Saveta Evrope mi to ne možemo formalno da uradimo, ali to što je i predsednik pomenuo, ako jedan od hiljadu, a gledali smo i u filmovima i čitali smo da se otkrije posle 30 godina da je neko nevin u Americi obešen ili stavljen na injekciju ili na električnu stolicu, manje je greh ako se njih 500 izvuče, samo sa doživotnom, nego da jedno kaznite i ja sam protiv smrtne kazne. Da. I evo za kraj, pa ćemo onda da nam kažeš šta je naslovna strana ovih naših novina od danas. Da. Taj susret, naš predsednik i predsednik Francuske. Da, vidio sam jutro neke snimke baš ulaska. Samo mi reći ovako kako razmišljaš, ne kao zvanično sad politika, nego šta iz tih razgovora sve može da se izvuče? Mislim, kao korist za nas. Ne samo ta nuklearni potencija, nego sretnu se dva predsednika, ovaj baš nešto nije dobar prema nama u posljednje vreme, nešto su njegove izjave, baš se osjećamo loše u odnosu na to kako Francuska reaguje na nas i sretne se naš predsjednik s njim. Mi mali ništa, ali... Francuska je, kao što vidimo sad, bitan i partner, aerodrom, ne znam, metro, ovo, ono i sve to. I naravno, istorijski, Srbi su slali svoju decu tamo između dva rata u Pariz na školovanje, nisu slali u London, barem u ogromnoj većini. Ono što sam ja iz diplomatskih krugova i u Parizu i u Beogradu, pominjali smo pri ulasku u studio, saznao da su lični odnosi Makrona i Vučića baš jako dobri. Da Makron baš, evo tako se izrazim, doživljava nekako Vučića kao partnera. Na način na koji ga je doživljavala Angela Merkel, a ne doživljava ga sadašnje rukovodstvo Nemačke.
Mislim da je Francuska, mislim, sada već malte ne jedna od vodeća sila, pošto su aktivniji od Nemaca, Evropske unije, i da oni prosto moraju da guraju svoju agendu. Nije šta mu je. Oni su priznali Kosovo. Oni su priznali Kosovo. On se malte ne zalaže za kopnenu intervenciju NATO snaga u ovome, a mi smo neko ko nije ni osudio, mislim, jeste osudio, ali nije uveo sankcije. Ma, hoću to da te pitam za svakodnevne ljude, koji, evo, kao ja ne samo taj manevarski prostor, u smislu ja tebe poštujem kao čovjeka, iako sam predsjednik jedne države koja je donela određene korake, u ovim našim razgovorima ja to mogu da izmenim toliko ili toliko. Znate šta, gde ima volje, ja kažem, u svakom poslu, pa i u najvišim državničkim, gde ima volje, ima i načina. Gde ima razumevanja, mogu da se prevaziđu i najteži jazovi. Ja znam da države imaju interes i da neće sad ovo što mi mislimo, evo, doći će Trump na vlast, blago nama, jedva čekamo, sve će opet biti super, i onda setimo šta je bilo kad je bio Trump, ništa. Bio Vašingtonski sporazum gde su se Izrael i Kosovo međusobno priznali, to je bilo sve. Znači, prosto ne treba, i neki dan je baš ovde na K1 jutarnom programu neko rekao, kao je ova alternativa za Nemačku, će doći na vlast, to je super. Rekao, preci tih iz alternative na Nemačku su na prekjučerašnji dan bombardovali Beograd, samo da kažem. Ne mislim na Nemce, nego mislim na naciste. Mislim na naciste. Ali, znaš što hoću da primetim? U Nemačkoj, sad u ovim generacijama koje su posle tih nacista i posle svega onoga što se desio, postoji, čini mi se, svest koja se jako strasno ili jako oštro distancira od nacizma kao takvog. Bili ste demonstracije? Ja ne znam da li takva svest postoji, bez obzira na se, u bilo kojoj drugoj naciji, evropskoj, kada se tiče nekih stvari koje su drugima činile o glavi. Tako, ali Nemci su imali tu nesreću da izgube dva svetska rata, da u Drugom svetskom ratu zaista odigraju jednu jezivu ulogu, pre svega zbog holokausta, onda zbog svega ostalog. Jeste, onda mogli su da budu ljuti samo i da nekako negiraju pravdu kao tako, a oni se ipak distanciraju od nacizma. Evo sad, kao što si rekao, ide večeras u Japan, to se isto desilo i Japanu, gde je ono su bačene te dve atomske bombe gdje je bila američka okupacija, ostavili su cara Hirohita da vlada, ali su naravno sve tamo ustrojili i Japanci su prosto, tako kažem, doveli se u red. Kao što su i Nemci doveli u red, Nemce su civile vodili u Auschwitz, Dachau i Mauthausen da im pokazuju, pogledajte šta su vaše mirne komšije uradile, da? Pokazali su im tad leševa, danas vode to što ti kažeš u muzeji, škole. Škole, škole, vode škole direktno tamo. E, ovaj, i to je prosto tako. Ostali narodi, evo, juče sam pričao sa jednim, kaže da je u Belgiji do kraja 80-ih u njihovom etnografskom muzeju bio prepariran crnac. Čovek, crnac iz Konga, je bio prepariran kao zebra ili antilopa. Oni su počinili verovatno najstrašniji zločin u Kongu za vreme Leopolda. Ali ti me podseti. Human Zoo je bio ono za vreme Expo nekom tamo u Briselu. Bio je neki praznik gde je neki simbol bila ruka, šaka, ili ne znam za koji. Oni su odseda, oni su odseda. A to je nastalo zato što su oni odseda. Kažnjavali su odsecanjem, da. Znači, jezive zločine su radile sve kolonijalne sile, evo sad sam možda nepravedno samo Belgijance pomenuo, ali sve kolonijalne sile su radile jezive zločine, ali su pobedili u Drugom svjetskom ratu, ušli u stalne članice Saveta bezbednosti i njima se ta vrsta ne spočitava na način kao Nemcima. A Nemci su stvarno odgajan i sad u DDR-u, na kome taj odgoj nije bio baš takav, zato je tamo najjača ta ekstrema desnica. A u Saveznoj Republici Nemačkoj, ovom zapadnom delu, prosto je to tako bilo i vi sad imate raz desnice i onda iziđe 300.000 Nemaca i kaže nećemo fašizam podobno. Hoću to da te pitam, a ne bih da vodim ni na jednu ni na drugu stranu. Hoću samo da kažem, kada je mera u pitanju, mi kao takvi sa idejom, prvo, nismo dobili nikako izvinjenje od ovih koji su nas bombardovali, ali ne znam nikoliko se bavimo sami sobom. O našom istorijskom zaostavštinom. Gde smo tu s onim čega smo svesni, nismo svesni, ljuti ili... Pa ja sam, baš sam, kada je bilo ovo u Gazi, razgovarao sa izraelskim ambasadorom, baš da moraju imati malo drugačiju percepciju kad su u Srbiji ambasada nego u nekim drugim zemljama u odnosu na to. Srbi prosto doživljavaju i to bombardovanje 99. i neke, naravno, mnogo strašnije stvari iz prošlosti, kao što su Jasenovac, kao užasne nepravde, zbog kojih se niko nije izvinio, zbog kojih niko nije odgovarao, zbog kojih i tako dalje, o kojima se ne priča.
I to prosto postoji. S druge strane, postoji. Ja sam ovde u Tanjugu pitao ratnog ministra gospodina Kovača, koji mi stvarno deluje kao neki častan čovek. Kako ste vi gledali tada na početku 92. na te zločine, recimo u Višegradu, Bijeljini, koji su nedvojbeno bili dokumentovani prema muslimanskim civilima, koji su bili potpuno goloruki. On je čovjek dao sve objašnjenje da su uhapsili Milana Lukića, ali sam ja dobio nekoliko bukvalno pretnji na, posle tog vrlo, da kažem, normalnog novinarskog čak pitanja nekom koji je bio svedok. Ja nisam bio svedok toga, ja ga pitam, zato što smo čitali sve šta je bilo, otmica voza u Štrpcima, živa buktinja, tamo. Dobio sam nekoliko ozbiljnih pretnji na Messenger, ljudi koji očigledno ne žele ništa da znaju o našim gresima, a žele da se nama neko izvine zato što je nam učinio. Znači, prosto taj balans o kome ti pričaš moramo da uspostavimo. Ako očekujemo da i osuđujemo te, moramo da kažemo ovo nisu Srbi, ovo su izrodi srpskog naroda i njih treba suditi, a ne me njih da branimo, stavljamo na murale i na majice, što smo videli na majici ovoga Legiju pre par dana oko onoj demonstracije. Pobogu ljudi, onda ti nas sve trpaš u isti koš. Ja ne želim da budem u istom košu sa zločincima. A s tim u vezi, da vratimo na početak priče, jel misliš da je bolje što imaš messengera koji može sad svako da ti, bukvalno svako ti pristupi, da ti preti, pa da budeš svestan kako to je stvari, ili da su zabranjeni messengeri, taj vrsta direktnog kontakta, komentara, ili što li pa da se... Znaš šta, taj će se možda, evo sad da bude banalan, taj će se možda na tom messengeru... Isprazniti, palujete, da. Isprazniti, a znači pre 30 godina bi mi došlo na vrata. Da odgovaraš na te poruče? Ne, naravno, blokiram, čak koleginica Ana Lalić koja je imala 50 sa tih poruka dnevno nakon ovog slučaja, sve uredno prijavljivala visokotehnološkom kriminalu, 5-6 njih je pohapšeno odmah, znači kaže da stvarno ovi u VTK MUP-a rade odlično, jedan je iz Pariza, dolazi uhapšen odmah na granici zato što je to radio, znači to nisu stvari za šalu. Ukoliko postoji jasna pretnja smrću, nanošenje telesnih povreda tebi ili članovima porodice, ideš u zatvor odmah. Ljudi to rade, moram da kažem, sa imenom, prezimenom, fotkom, bez, nisu to neki avatari, nego oni prosto misle da je to normalno. E pa nije i u našoj zemlji prosto MUP to procesuira. Tako da ne odgovaram, naravno, nisam sad ovo ni prijavljivo, nisam prosto to shvatao posebno ozbiljno. Imali smo neke slučajeve ranije koje smo prijavili, prosto preventive radi, ali to mi je simbol, nisu ti ljudi instruirani. Često se misli sad je njih neka politička stranka ili DB ili neko instruirao da Bošku šalje poruku. Ne, pusti ti Boška, daj ti neki Boška. To je ta sloboda. Ne, to je taj neki čovek koji prati medije sve i koji je doneo zaključak da to prosto ne smeš ni da pitaš, a kamo li da kaš? Jer si izdajnik. Jer si onda izdajnik ovo ili ono. I prosto to je... To je posljedica toga, a ne sad nekog, ne znam, neke zavere. Na našoj naslovnoj strani, ovde tri stvari, šta stavljamo na naslovnoj strani? Ma ti mu reci da mi moće se buni. Neće, Pa ja znam šta bi stavio. Ne, ono što je prva tema, evo sad stvarno smo u danima užasno ružnih i loših vesti, mislim da, kao što smo za te šnenokle rekli, da je ljudima... posle ono serijala toga potrebno nešto lepo, ja bi naravno stavio taj Novakov rekord, apsolutno, a onda bi dole u ovim malim kockicama začinio sa ovim razvodima da se ovi probude, da ih ovde čisto da neko uđe. Šalu na stranu, prosto nismo mi Srbi sad jedini koje to interesuje, u celom svetu je to tako, samo je stvar neke mere, regulative, odgovornosti. Misli, jer često se kaže evo sad kod nas internet, ne, brate, pogledaj. Misli, šta su, evo, The Crown je bila ona epizoda kad su britanski tabloidi objavili razgovor naknadno, posle 3 godine kad su se već razveli Charles i Diana, objavili su onaj koji je presrao, ne, radio mate, razgovor Charlesa i Camille sa najbukvalno ginekološkim detaljima. Znači, to sad da neko uradi, Charles je sin šefa države, šefa ne samo Velike Britanije, nego još 15 država u Commonwealthu, da to neko uradi danas, to bi bilo ne znam nija šta. Razumiješ, to su britanski tabloidi, besom su sačkali godinu dve da se ovi razvedu, da to kao bude bes. Znači,
Nismo mi sad jedini ludaci koji interesuje... Ozverili smo se svi. Ozverili sam kupila od tebe zauvek. Mislim da je to i suština. Još samo što kaže jedan naš pisac da se malo opatuljimo, da se nekako smanjimo u egu i u stremljenjima. Jer u stvari, to je suština. I mreže ne bi bile problem. Na mrežama su u stvari agresija dešava. Nisu kao mreže. Evo tamo tek... Ova cancel kultura tamo, najveća je tragedija kad neko izopače, kao što mi ne čitamo komentare, to kad te javno neko osramoćuje, pa ne, to je stvarno agresija. Ali bukvalno, ne rade te mreže to same od sebe. To neki živi ljudi koje neko loše vaspitao, koje neko trovo neke informacije, to živi ljudi tu pišu. Ne radi to veštačka inteligencija. Ne, to smo sve mi. Ja bih samo da završim time da to je sad postalo opšte mesto, da su ljudi zli. Ekskluzivitet je da su ljudi dobri. Tako da, ako budete pisali dobro, možda vi uđete u ekskluzivu. Dobra stvar i lepe emocije i empatije su sada ekskluzivitet. Na naslovnoj strani. E, to ide. Hvala puno. Ajmo mi Fly Me to the Moon. Ajmo neka prošla vremena, malo Bajkovića. I da ostanemo tamo malo. Omiljena pesma. I da ostanemo tamo par dana. Ej, srećan put. Hvala, vidimo se kad se vratimo. Ajde, pa pravimo druge nove. Tako je. Mi smo K1 televizija. Gledajte nas na ovim kablovskim operaterima.